Zdravo, dobrodošli u još jednu epizodu Republike Apsurdistan. Danas pravimo kao malo prilistavanje epizoda što će biti u budućnosti. Pa ću vam na brzinu izmisliti. Ovo se već bilo neke. Da, naravno da se usput izvijene ona epizoda što je bila počela snimati, imao sam ideje, imao sam sve, bilo se čak i blizu realizacije, pošto trebalo sam par stolova gore prenijeti bukvalno da napravim ambijent za snimanje. Ali povrijedio sam se. A to... pa malo granaca, malo svega. Tako. Inače, evo ga se... To je skočni glob se sjebao. Opa! Znači, zločim je skočni glob. To je smakamo ruku. Da se ne gora. Hvala. Tako moram sad odmarat. 4-5 dana nećemo s nikako hodati. Malo to ne računa. Malo sjebu hardisku koja je izaći na limit za satru. Tu mi računa. Tako. To će biti kao neki mini... tura po rumu, tako i sebe, Noga. To ako bilo naraslo, znaš koliko ogromno bilo na značak. Evo tako, vidim se.